Nedavno je Megatrend univerzitet ponovo dobio dozvolu za rad i to samo 2 nedelje nakon što je stiglo obaveštenje od Ministarstva prosvete da je dozvola povučena. Kaže moj gost da su oni mirni nekoliko godina, ali da su na napade navikli. Samo nekoliko meseci ranije rektor univerziteta Megatrend Mića Jovanović bio u centru pažnje javnosti zbog krađe čuvenih zlatnih poluga iz njegove kuće u vrednosti, kako je tada rekao, kod 300.000 evra i skupocenog sata i čega sve ne još, ali on će nam to sam reći. Na to je reagovao nekako na sebi svojstven način, hladnokrvno i duhovito. Priča o krađi počela je da se grana i dobija elemente prave sapunice, kao u ostalom i slobodno možemo da kažemo sve u njegovom životu. Navodno su mu izvršitelji zbog duga prema poslednjoj zakonitoj ženi zaplenili vilu na Senjaku. Šta je sa vilom? Gdje sada živi? Zašto mi se smeje dok vam sve ovo sada govorim? I upravo zbog svih ovih aktuelnosti, ali i svih drugih priča koje ga prate u životu, prvi put u Pulsu Srbije gost, glavni akter svih afera, profesor dr. Mića Jovanović, a moj gost je advokat i dugogodišnji Mićin prijatelj, gospodin Toma Fila. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Zašto ste se nasmejali kada sam sve ovo rekla? Ovo su samo činjenice o kojima čitamo poslednjih godina. Nema tu mnogo smešnog, više je stvar tragikomična, ako mogu tako da kažem. Manje više sve je tačno, ali svaka priča dobija neku malu nadgradnju. Izvršitelji oteli kuću na Senjaku, ali nisu rekli koju, znači nisu moju, nego pogrešnu. A vi ste krenuli od te teme, pa vi odmah o privatnom životu. Čekajte, Mićo. Evo ovako, da kažem samo našim gledaocima, to sam i vama rekla, mi imamo pola sata za ovaj razgovor i to je malo kada ste vas dvojica kod mene u studiju, to je logično, ali je toliko priča, afera i skandala koji vas prate protekle samo 2 godine, da će možda isprava izgledati kao da vas prebacujem s teme na temu. Nemojte se ljutite, ne brinite. O ovome se piše. Hajmo prvo dozvola za rad. Šta ste rekli ministarki prosvete Slavici Đukić Dejanović kad ste je pozvali? Ministarku prosvete znam jako dugo i prijatelji smo, isto kao i moj brat ovde prisutan, gospodin Fila. Zajedno smo bili osnivači SPS-a mnogo godina ranije i posle 36 godina postojanja Megatrend univerziteta pozvao sam, rekao ministarka, mogu da te pitam, kako baš ti da oduzmeš dozvolu s ove prethodne vlasti? Dobro, ima ona komisija koju je vlada uformila i sedište je u Palati Srbija, on je propustio rok. Ali se ispostavilo da nije propušten rok. Tako je. Znači, ministarka je reagovala na dopis Nacionalnog akreditacionog tela da smo mi u zakašnjenju sa predajom dokumentacije za reakreditaciju, ne znam koliko, 360 i nešto dana. Ne, oni su mislili da ste se vi otkazali od univerziteta. Posle 36 godina. Posle 36 godina. Nastavite, izvolite. Nisu oni mislili uopšte dobro, znate. Tu Ministarstvo prosvete i ministarka reagovala na jedan akt koji je potpuno neutemeljen. Jesmo zakasnili, ali zašto smo mi kasnili? Kada je bila gospođa Ana Šijački, predsjednica Nacionalnog akreditacionog tela, ispostavilo se da su naše intervencije, naše primedbe koje smo davali na odluke neke Nacionalnog akreditacionog tela kasnile 164 dana od Nacionalnog akreditacionog tela, što je dovelo do toga da i mi onda kasnimo, nismo mogli da sprovedemo sve. I mi smo to razjasnili kod ministarke. Bila i gospođa Šijački, branila se. Ja rekao, dobro, hoćete profesorka da mi kažete za šta da radimo, mi smo pretrpili veliku moralnu i materijalnu štetu. 8 dana je trebalo da nam vrate dozvolu. Onako prilično nadmeno kaže, a vi šta vi hoćete, da dam ostavku? Ja kažem, pa to. Šta čekate? Rekao, hajde sad tu. I tako smo razjasnili stvari da su gospođa Šijački i njen pravnik iz Nacionalnog akreditacionog tela otišli prilično razočarani, jer je istog trenutka ministarka odreagovala. Mi smo doneli jedno brdo dokumentacija i tačno utvrdili pred ministarkom i pred 10 ljudi iz ministarstva, pravnice, koliko je Nacionalno akreditaciono telo kasnilo. I tog istog trenutka ministarka pokrenula akciju, kaže ja ću danas da pokrenem
inicijativu da se vrati dozvola i da se poništi. Ko vas posle 36 godina napada? Pa bolje da pitate ko vas ne napada. Ne, ipak opozicija te napada. Ali to znači da onda dejstvo gospodina Jovanovića ima političke pozadine. Oni su politički vezali da je Slavica, koja je moja divna prijateljica, zaista, kad je rekao Ivica Dačić, ja neću da budem predsjednik, onda je rekao Slavica da bude. Ona zna da sam ja uvijek za nju. A ko vas u ovom slučaju napada? Ali ovo je napadali ih iz Danasa i ostalo. Da je on rekao. A nema veze ovo sa medijima. Ja bih rekla da ovo apsolutno nema veze s medijima. Vi znate šta vas pitam konkretno. Ja, Tomo, brate, nećeš da zamiriš, ja moram da se stavim na stranu naše drage ovde dame. Ovde se pre svega radi o konkurenciji. Znate, u Srbiji konkurencija, zavist... Tebe ne mrzi zbog konkurencije. Ne, i na kraju se to sve završi nekom mržnjom, podmetanjima i slično. Ovo opozicija mene gleda da sam ja na strani aktualnih vlasti, pa sam onda bio... Normalno sam na strani, svi smo mi glasali za aktualnu vlast. A vi ste 2014. izašli iz SPS-a, ali tako? Ja sam 2014. izašao zbog nekih malih, da kažemo, ideoloških neslaganja, ne sa rukovodstvom, eto tako. Ja sam i dalje odličan prijatelj sa Slavicom našom. Kakvi ste sa Ivicom Dačićem? Odličan, odličan. Čujemo se bar jednom nedeljom. Bez nikakvog razloga. Hoćemo da se vidimo, hoćemo popijemo kafu. Tako da ja sa rukovodstvom SPS-a nemam nikakav problem, kao što nemam problem ni sa rukovodstvom SNS-a i sa aktualnim vlastima. I podržavam to što rade, ali se ovako sve pipne. Tako da ne mislim da Cela priča je bila u drugom. Da je on, Mića rekao, zapretio Slavici. Da će da je oda. A je li to tačno? To sam i ja pročitala. To sam teo da. To je, zato i pričam danas i N1 i ostali opozicije. A je li to tačno? Nikada, da vam kažem, u životu ne bih pretio, niti sam pretio, niti mi pada na pamet. Meni moj neki dignitet, porodično vaspitanje ne dozvolja bilo kome da pretim, pogotovo ne partijskim drugovima i drugaricama. Ja, bez obzira što sam izašao iz SPS-a 2014. Ja sam se prošle godine pred izbore učlanio u SNS. Svi su rekli prodao si ideologiju svog oca. Rekao nisam. Ja sam progledao sa Srpom i Čekićem i Petokrakom, pošto mi je pokojni otac bio ceo život visoki državni funkcioner, komunista po ubeđenju. Nisam rekao. Ja samo prvi put u životu, a od 18. godine sam u Savezu komunista Jugoslavije, da sam promenio boju. Ali je nisam promenio, jer je SPS koalicioni partner SNS-a i zajedno guraju već koliko to, 12 godina. A da se sad manemo, što bi rekli, da se manemo politike, na kratko. Afera, vlasništvo Megatrenda. Ko je vlasnik danas Megatrenda? 100% vlasnik Mića Jovanović. A kako kad je bila priča 2019. da ste prodali univerzitet, pa da ste ga čak prodali Karićima, porodici Karića? Ste prodali Karićima? Znači, Karićima sam prodao samo zgradu. Dobro. Ja sam u poslednjih 5-6 godina prodao sve Megatrendove zgrade. Imali smo u Bulevaru umetnosti, imali smo na Obilićevom vencu, imali smo tu najlepšu zgradu koju sam ja zidao od temelja. Prodali smo samo nekretnine. Univerzitet je dalje u vlasništvu Mića Jovanovića, funkcioniše ponovo dobro, uz manje poteškoće. Eto, desilo se što se desilo. A univerzitet nikada neće da se proda. A što ste prodali zgradu onda Karićima? Ušli smo u neke ozbiljnije finansijske poteškoće, pao je broj upisanih studenta, nismo mogli da plaćamo održavanje, pristizali su nam anuiteti od banaka, ja sam odlučio sve da prodam. Mi smo sve vratili bankama, naša zaduženja kreditna prema bankama su 0, stabilizovali smo u tom smislu univerzitet potpuno. Lična zaduženja nikad u životu nisam imao, nisam pozajmio ni 50 evra, tako da je sad univerzitet potpuno rasterećen
svih svojih obaveza prema bankama. I mnogo je napada bilo na tebe. Zato. A ko je rektor univerziteta? Ja sam po zakonu morao da se penzionišem i do kraja... Vi ste samo prema godinama, ako tako mogu da zaključim, penzioner. Uopšte ne uživate u penzionerskim danima. Kako bi to dolikovalo, ja? Pa ja uživam kao stariji omladinac, što bi rekli u našoj strani. Ko je sad rektor? Rektor je profesor Sveta Lutovac, jedan divan čovek koji to dobro vodi, štiti ugled univerziteta. Ja sam dobio ono po zakonu o visokom obrazovanju kao zaslužni. Ja ne znam koliko sam zaslužen, koliko nisam. Mogu 5 godina da im se produži aktivni radni vek. Ja sam to iskoristio. Do kraja godinu koju sam napunio 70 godina života, ja sam, to je bilo 25. januara ove godine, penzionisao sam se, a 28. januara sam napunio 71 godinu. A je li istina, moram to da vas pitam, isto se pisalo da ste sa mesta rektora otišli kada su se pojavile one spekulacije o lažnom doktoratu iz Londona. Šta je tu istina? Tu je istina. Da li vi imate doktorat u Londonu? Naravno, ja sam ga donao, bio sam kod vaše kolege u Teškoj reči, ako se sećate, pre 10 godina, 2014. gde sam donao doktorat s olikim pečatom. Cela zabuna je napravljena zbog toga što su navodno neki mladi naučnici, nije ni bitno koji našeg porekla, utvrdili, rekli su da ja nemam taj doktorat i tako dalje. Ja sam dokazao da ga imam, ali je to duža priča i ne bih se vraćao na to, to je sada već prošlost. U krajnjem slučaju, evo, moj drug Toma će da kaže, ja taj doktorat nikada nisam stavio u pravni promet. Nikada. Meni u radnoj knjižici stoji doktorat koji sam odbranio 1990. godine na Mariborskom univerzitetu Fakulteta za organizacione vede u Kranju. A kako ste vi, gospodin Fila, znam tu informaciju da ste pomogli gospodinu Jovanoviću u teškim trenucima. U kom smislu pomogli? Pa dao sam jednog advokata iz moje kancelarije da ga zastupa onda kad je bilo teško. Znate, kad je bilo lepo kod njega, on mi je tražio 500 evra da mu dajem mesečno da predajem na fakultetu. Miću, je li to moguće? Jeste. Pa zezeli smo se. Ja. Sve je to tačno i da kažem, Toma je pomagao i kad sam ga zvao da pomogne i kada ga nisam zvao, koji je vrhunski advokat. A kako prijatelju tražite 500 evra mesečno? Pa da mu ja plaćam, toliko su lepe te koleginice i odavde mi smo imali da mu ja plaćam 500 evra da predajem. Pa da, pošto je mnogo Toma voleo, ja i gospođu cenim, naravno, jako puno. Pošto smo mi imali 27.000 aktivnih studenta negde 2012. godine, od kojih 75% su bile studentkinje, onda se ovako prijatelji dođu, jer mogu ja predajem. Može i tako dalje, ali sam ja to naplaćivao. Ne može sada svaki dan da se gledaju lepotice džabe. A jel biste evo napravili, bilo je raznih vaših odluka i marketinških prilika, neprilika. Da li biste ponovo angažovali Natašu Bekvalac u marketingu da vam se otvori ta prilika? Zašto da ne? Ona je odlično. Mi smo snimili taj spot. Nataša i ja smo veliki prijatelji. Družili smo se neko vreme. Sad se nekad vidimo usput. Nataša je dolazila u klub. Znate, taj studentski klub je utorkom i četvrtkom svirao je naš bend. Klavijature, saksofon, gitara. Ja sam redovno svirao solo gitaru i pevao. Pevali su Nataša Bekvalac, Haris Džinović. Dođu, pevaju klincima po 4 sata. Đule Van Gogh, moj dobri zaječarac Željko Vasić. A ko vam sad peva? Koga biste sad zaposlili na univerzitetu da vam se otvori prilika? Od svih ovih trenutno popularnih žena na estradnoj javnoj sceni. Imamo Aleksandru Prijović, imamo Milicu Pavlović, Todorović, Teuta Irović. Ne znam ko je sve tu još popularan. Koga biste zaposlili? Pa ja ih ne znam dobro. Ja više znam ovu prethodnu generaciju, ali ako imate neku preporuku... Evo, ja sam vam sad rekla ko je na javnoj sceni popularan u ovom trenutku.
Pa Prijovićki. Evo ja slušam druga Toma, kod drug Toma, pošto znam ukus kakav ima moj drug, onda eto, Prijović. Kao direktorku marketinga. Dobro, eto, javna ponuda što bi se reklo. Mićo, gde vi sad živite? Kad ste malo pre pomenuli kuću na Senjaku, hajde malo i to da razjasnimo. Ja živim u jednoj drugoj kući koja se nalazi u bulevaru Oslobođenja 215 i to je zvanično sedište Megatrend univerziteta. Ja sam tu kuću napravio odnosno kupio i dovršao je pre 15 godina. Nikad se nisam uselio. Ja nisam izgubio nijednu kuću još uvijek, da znate. To su priče. Pisalo se da su vam izvršitelji uzeli zbog duga prema bivšoj ženi Milici Jovanović, je li tako? Đorđević posle. Đorđević posle rastanka, ali da ste njoj ostali dužni 800.000 evra i da su vam zbog toga izvršitelji zaplenili. Jeste. Ja sam napravio jednu glupost kod razvoda da bih ubrzao razvod. Malo me je ucenila. Ako hoćeš razvod 800.000, ja sam mislio, verovao sam u njenu čestitost, da neće od toga nikada dođi. Iako me i moj dragi prijatelj upozoravao ovde prisutan da treba da iskoristim ono pravo i da poništim brak. Stvarno ste mu to rekli? Da. Nisam poništio brak. Onda je Milica ušla u ozbiljnu šemu sa nekim Pink Pantherom, čovek koji, njegovo Pink Pantherstvo se završavalo što je džepario po tramvajima i to je Pink Panther. Nema veze, nije bitno. Koji se sada udo za Milicu, živi u stanu 200 kvadrata na Dedinju koji sam ja Milici kupio neposredno pred razvod i promenio i uzeo je prezime njeno. On nije više Miloš Petković, mogu po imenu da kažem, on se sad preziva Đorđević, imajući na umu neku ideju da promenom prezimena on će svoj identitet da sakrije. Ne zna ko putuje, često ide za Beč, da taj pasoš ne glase prezime, nego matični broj. I pošto je čovek u dugovima, pritisuje Milicu da mi izreketira. Ali šta su mi utvrdili, ako mi je to uopšte interesantno? Sve u vezi sa vašim životom je uvek interesantno. Izvolite. Dakle, Milica je 2016. godine pozajmila 100.000 evra od univerziteta sa rokom vraćanja od 12 meseci. Nikad nije vratila kredit. Znači, to je sada sa preko 200.000 sa kamatom. Drugo, Milici univerzitet poklonio taj stan od 200 kvadrata na Dedinju, gde ona živi sa ovim Panterom, Pink Panther. Pa nije univerzitet, nego vi. Ne univerzitet. Zato što je Milica bila kratko zaposlena i molila za 100.000. Rekao, ajde, ugovor postoji i sad mi tražimo da se to vrati sa kamatom. Druga stvar, stan koji je poklonio univerzitet, taj na Dedinju ispod Pinka, to ne znam ja. Taj stan je nelegalno otuđen, jer po zakonu o visokom obrazovanju imovina univerziteta bilo kog ne može da se otuđi bez izričitog odobrenja saveta univerziteta. Notar je napravio grešku, nije tražio odobrenje i mi sad potražujemo taj stan nazad. Ja sam čovjek koji nikada u životu nije poklon od bilo koga tražio da mu se vrati. Sve moje bivše žene i tako dalje. Pričat ćemo, imate vi listu raznih afera i skandala. Nastavit ćemo razgovor za otprilike 2 minuta, s obzirom na to da je danas, ako ste vidjeli, izbio požar u tržnom centru u bulevaru Kralja Aleksandra. Tamo je moja koleginica Borozan. Teodora, koje informacije imaš u ovom trenutku? Tako je, Anastasija, u podnevnim časovima sektor za vanredne situacije primio je dojavu da je nastao požar u bulevaru Kralja Aleksandra broj 174. U pitanju je robna kuća Panda, kineska robna kuća u kojoj je došlo do eksplozije instalacija. Na svu sreću 4 osobe su bile u objektu, ali one su uspešno evakuisane bez ikakvih
nezgoda. Ono što moram da napomenem jeste da je na teren odmah izašla vatrogasna ekipa. U pitanju je 5 vozila sa 13 vatrogasaca i moram da kažem da je i ekipa Elektrodistribucije Srbije odmah izašla na mesto požara. Požar je lokalizovan. Kao što sam već rekla, nema povređenih. Možete iza mojih leđa videti da su vatrogasne ekipe i dalje tu. Policija je i dalje tu, uviđaj je u toku. Mi smo probali da popričamo sa zaposlenima robne kuće, međutim svi su istraumirani, nisu očekivali da će se danas desiti ovako nešto. Očevici kažu da je prizor bio jeziv, da su se uplašili da je u samoj kineskoj robnoj kući mnogo više ljudi, međutim na svu sreću nije bilo ljudi koliko je bilo predviđeno da je unutra. Ponovit ću da je 4 osobe su uspešno evakuisane i da niko nije povređen. Nema razloga za brigu, požar je lokalizovan i trenutno je sve pod kontrolom. Materijalna šteta i dalje se ne zna kolika je, ali zato mi ostajemo na terenu pa ćemo se nešto kasnije uključiti sa novim informacijama. Anastasija, to bi bilo sve za ovo uključenje. Hvala mnogo, Teodora, na ovim informacijama. Mi nastavljamo emisiju. Taman je gospodin Jovanović stavio zarez kad pričamo o svim skandalima sa ženama koje su ga pratile u životu. Mi ću vas to oprostili, Ani Veselinović, vašoj bivšoj devojci, je li tako? Niste bili zvanično u braku. Ona krađa, one poluge, oni satovi. Jeste se čuli posle svega toga? Po neki put se čujemo i sada. I sada? Da. U kom svojstvu? Prijateljski, ali vrlo retko. Ja sam se odlučio da povučem prijavu. Zašto? To je sad intrigantno. Da vam kažem, sve što sam rekao i u tužbi što stoji, sve je tačno. Dokazano u istrazi. I u policijskoj i u istrazi tužilaštva. Ja nisam želeo da devojka s kojom sam ja proveo, 10 godina, ima problema, odnosno da ode u zatvor, da dobije uslovno, da dobije nanogicu i onda sam rešio da povučem to. Da li je u pitanju srce, da li je u pitanju razum, koji meni nije jača strana. Ne znam tačno, ali to sam povukao i oprostio. Kako je moguće proći pored vašeg obezbeđenja, ući unutra, ukrasti vas, pokrasti vas zapravo, ukrasti sve to, otvoriti sef, izaći sa sve drugaricom, a da obezbeđenje ne spreči, a prepostavljam da vi živite, mislim, onako, vi ćete mi to reći, u dobro obezbeđenoj vili. U dobro, da, 24 časa, fizičko obezbeđenje, kamere. Zato što je moja draga iz tog perioda imala ključ. A ja sam bio u Francuskoj, u Kanu, i došla je kao da trenira gore u Potklju, imam jedan fitness dobar. I onda se tako stvari odvijale na neki volšeban način, je saznano šifru, to su sada detalji, ne bih da remetim sada ni nju, ni sebe, ni gledaoce. Dakle, na razne načine došla do saznanja, uzela šta je uzela. Ispričao si ti 100%. Jeste otpustili obezbeđenje? Da. Imate novo obezbeđenje? Znači, sad ako se zaljubite, ste zaljubljeni? Ne toliko, umereno. Šta to znači, Mićo? Pa rešim da ne preterujem više u zaljubljivanju. Smeju se i kamermani, slušaju vas. Dajte neki savjet, Mićo, ili imate višak para pa volite da delite bivšim ženama i devojkama ili da vas pljačkuju. Pitam, jeste zaljubljeni, da li može da se dogodi da neka nova ili buduća devojka prođe i opet... On je kao Hollywood. U Hollywoodu. Kad god prevariš ženu, oženiš se s njom. Ne, ovu prethodnu nisam prevario. Prvi put u životu sam rešio da budem veran i eto šta se desilo. Obično dajem... Mislite na Anu? Mislim na Anu, da. Prvi put u životu? Sam rešio da budem veran. Ko velim, dosta je bilo, pa dosta godina, pa ajde malo... Znate kako, niko nije morao mene da potkrada, krada i tako. Ja sam davao i šakom i kapom, mislim. I, znate, hoćete vam ispričam jednu malu anegdotu. Samo izvolite. Ja sedim u Four Seasons hotelu na Bosforu.
onako u dobrom raspoloženju u lobiju. 2 nedelje sedim i konobari mi nose Manhattan, moj omiljeni koktel. Ja konobaru častim 20 evra, 50 evra. Prođe obezbeđenje, prilazi šef obezbeđenja, znam kako se zove, dopisuje neki Osman i kaže, gospodine Jovanoviću, molim vas, vi dajete napojnicu i konobarima i obezbeđenju, a kaže, počeli ste i gostima. Rekao, pa jel gosti uzimaju kad im dajem pare? Pa da, preko gde je problem onda? Koji je problem? Tako, ja sam navikao da dajem. Tako. Ko daje, vratimo se. A posle njemu je bila profesorka ova Mihajlovićka koja je ministar. Kod njega se... I danas je kod mene u radnom odnosu. Predaje... Dobro, mi pričamo o ljubavnim odnosima, sad ste me zbunili. Ne, sam ministarkom, nikakve taman posao se pomerim. Ne. Ministarkin muž, pokojni, Dragan Milanović, ja smo bili školski, izuzetno. Jedan ogroman čovjek. Sve dok je bio kod mene u Hagu. A Mićo, umereno ste zaljubljeni? Umereno, da. Da li to znači da ne može da vas opljačka u budućnosti, da su vaša finansijska sredstva na sigurnom? Nešto je na sigurnom, mislim, kod Ane. A nešto sam, ne znam, sakrio negde. A muljate mi nešto. Što ne pričate otvoreno, onako iskreno i otvoreno? Da vam kažem, sakrio sam nešto. Nešto sam malo odnao za Francusku. U Kanu, tamo imate vilu. Imam 25 godina skoro. Ja sam je završavao. Lično vi ste je gradili? Kao i Megatrend? Kupio sam od arhitekte u završnoj fazi i ja sam je završavao po nekim svojim standardima. Šta mislite, čime osvajate ove žene, ovolike o kojima pričamo? Da li se susrećete s komentarima da su sa vama zato što ste finansijski situirani? Ma ne, taman posla. Ja znam zašto. Zato što sam 196 visok, imam plave oči i trbušnjake, što se primećuje. To je tajna mog uspeha kao žena. Pa jest. A njihov kod vas? Kakva može da vas osvoji? Svaka. Uzbiljite se. Ja sam jako osvojiv. To mi je karakteristika. Ne dam se, pa popustim onda. Tako mislim. Tomo Mića nije običan penzioner, je li tako? Rekao bi čovek da neko ko ima 71 godinu treba da uživa u penzionerskim danima bez skandala, bez afera. Pa ne verujem da dok bude živ biće afera i biće i skandala. To je tačno. U najavi je sad taj novi skandal. Koji sad? Pa tu gde sam delimično zaljubljen. Zbog čega? Kontrolisano zaljubljen. I opet će da se oženi po ne znam koji... Odlično uvertira, ali biste se ženili ponovo? Nisam siguran, ali... Zavisi od njega. Zavisi od vas, da. Šta ćemo sad? Od žena? Od žena, da. Imam neki plan, da vam kažem, ali ne smijem da vam otkrijem. Bojim se Znate kako? Ako mogu još jednu anegdotu, vezano baš za to. Jedan moj veliki prijatelj, profesor Ilija Stanojčić, jedan od najvećih sociologa na svetu, razbolio se jadan, dobio neki kancer i ja ga pratim. Bio mi je inače predsjednik komisije kada sam branio magisterijum na političkim naukama. Razbolio se, ja ga pratim na aerodrom u čuvenu parijsku bolnicu Bernard Roussy, otišao, koja je bila u to vreme na glasu kada je kancer ovog pankrasa u pitanju. Dobro. I kaže, ajde da mi ispratiš do WC-a, malo prošetamo pa da pričamo. I kaže, Mićko moj, ja se ne vraćam. Rekao, profesore, vratit ćete se. Vratio se, ali nažalost u sanduku. Kaže, mora sad na kraju da ti odam jedno veliko prokletstvo univerzitetskih profesora. Ja sam inače ceo svoj radni vek provao na univerzitetu, od kojih 13 godina na državnom, ostalo na Megatrendu. Kažem, profesore, koje je to prokletstvo? Kaže, vidi, ti sad imaš 22 godine, a one
su tu negde 20-ak. Pa ćeš da imaš 32, a one će opet da imaju 20-ak. Pa će 42, a one 20-ak. Pa 62, a one 20-ak. A onda ćeš da imaš i 71, toliko, a ona će i dalje da imaju 20-ak. Pa vi ste kao srpski Leonardo DiCaprio. On voli samo žene koje imaju ispod 25 godina. Pa ja sam sada tu trenutno malo ispod 25. Mislim, sa kriterijumima. Jel imate neki nedosanjan san? O čemu sanjate sad? U svojoj vili u Kanu ili na nekoj jahti kojom plovite Azurnom obalom? Da vam kažem, jahta je bila na Azurnoj obali, pa je bila na Krfu, prebačene prošle nedelje u Trogir, Dalmacija. I o čemu maštate, vidi? Pa da vam kažem, više nemam o čemu da maštam. Ja sam manje više svu svoju maštu i snove ostvario. Ovako, onako, bilo je to uspona i padova, kao što znamo i povratim ovde prisutan. Tako da, pitala me jedna prijateljica, francuskinja, kaže, dobro, kaže, šta bi ti volao kad bi se ponovo rodio da budeš? Pa rekao, si blesava. Pa Mića Jovanović. Neskromno, je tako? Vrlo neskromno. Dobro, šta su vam planovi za naredni period, osim što ste na univerzitetu, osim što se pokušavate da izađete ili intuitivno ulazite u te skandale o kojima govorimo, kakvi su vam planovi? Šta su vam želje? Ako nemate snove, šta su vam želje? Da vam kažem, prva i najvažnija želja je da stabilizujem Megatrend i da Megatrend podignem na nivo na kojem je bio pre 12-13 godina. Da bude najbolji, najveći. Mi smo imali Nobelovce koji su državali predavanje, imali smo onaj divan prostor. Jeste vi studirali u onoj zgradi ili... U glavnoj. Da. Onu koju ste vi izgradili svojim rukama, ali tako? Da, mnogo je lepo. Pa nešto opet da napravimo tako slično. Cilj mi je da, eto, univerzitet bude to što treba da bude. Inače, za vašu informaciju, ugled univerziteta, bez obzira na moje skandale i na moj lični život, koji jeste problematičan, i dalje je prilično visok u Srbiji, u javnim preduzećima, u vladi, privatnim firmama, da vam ne pričam u Evropi, u Americi. Mislim, stvarno imamo visok rejting. Onda neka tako Miću i ostane. Evo, upozoravaju me, neverovatno da nam je vrijeme za razgovor isteklo, ali tako je kad se nađu dva prijatelja, kao da smo na kafici, svašta ste vi tu rekli. Da, želimo mu u principu, je li tako, gospodin Fila, želimo mu da i poslovno i privatno bude onako kako je do sada. Ja želim da bude Megatrend tamo gde je bio pre 20 godina. Kad je bio. Tako je. To je bilo zlatno doba. Da, to je bilo zlatno doba. A privatno šta mu želite? Da se više ne ženi aman zaman. Inače će morati vas da angažuje, Tomo. Hvala vam mnogo na